Tako da ta inflacija koja se bude pokrenula na zapadu i ovim velikim ekonomijama svetskim, kad se pokrene, to će biti... Pokrenuta je već. Kažu, inflacija, kaže Federalna američka rezerve i statistički zavodi za merenje inflacije, kažu da je inflacija u Americi se smiruje 7,2% kao pada. Samo u novembru mesecu povrće je skočilo u Americi 38,1%. Samo ukupno u periodu novembar 2021. novembar 2022. 81%. Samo jaja su skočila u Americi 248% novembar prošle godine, novembar ove godine. I tako redom za hranu između 30-40%, pa kako onda inflacija 7,7%. U protekli dve nedelje zlato probilo na 1808-90, danas 1793, jer došlo je do toga da je ponovo podignuta sumanuto se diže, ovoga puta malo manja za 0,5 umesto 0,75%. Centralna banka Amerike, Fed, je podigla svoju osnovnu kamatu i sad je na 4,25-4,50. Ideja je da to ide dalje do 5,5-5,1-5,2. To će dovesti do potpunog kolapsa američke privrede, jer će preko 1200 milijardi više novca morati da se plaća. Budžet američki je već, rekord je u novembru bio 249 milijardi dolara. Znači, ove godine će budžetski deficit Amerike biti preko 2500 milijardi dolara. Ako uzmemo da je BDP tako naduvan sa cenama inflacije negde oko 25 hiljada milijardi, onda znači da je budžetski deficit 10%. Dragi prijatelji, dobar dan. Nakon dve nedelje ponovno smo sa Draganom Dejkovićem, Financijska tržišta i Plemeniti metali. Dobar dan i dobrodošao. Dobar dan, Branko, mada je večer i dobroveče, ali bolje kad je dan. Dobar dan tebi, dobar dan našim gledocima. Subota večer. Subota večer, radimo mi i dalje. Ništa, nema odmora dok traje obmana. Pa, kažu ljudi, ja sam dole jug Srbije, pa kažu kako se skroji, tako se i pocepa. Mene tako naučili od malena, ja sam pomagao roditeljima, ono, radilo se, pomagalo. Nisu nas iscrpljavali roditelji, ali smo stekli te radne navike i meni uopšte nije neobično da radim i subotom, pa čak i nedeljom, obzirom da naš ofis, odnosno kancelarija, radi i subotom. Ostaje mi onaj sveti dan nedelja za odmor, a čak ni to ne upotrebi, tako da mogu reći zadnje jedno 2,5 meseca da sam to spojio i ono, svi radni dani i nedelja u njima. Evo, za savet, čitajući i raznu svetsku literaturu, a iz našeg iskustva, a iz naših priča, za predstojeću biblijsku krizu koja će dovesti do velikih civilizacijskih promjena koje su već počeli, jedna od lekova za mlade je radne navike. To si upravo. Mislim da su mladi izgubili radne navike. Tome su doprineli, naravno, i roditelji, gde i sebe računam, i tebe. Naravno, mi kreiramo životne i radne navike svoje dece. Međutim, može biti jedno malo opravdanje koliko god ljudi žele da njihova deca budu uspešna u životu, da imaju dobre navike i da budu, da konačno stignu do te finansijske slobode, odnosno da se i školuju, imaju svoje parče hleba ili svoj dinar. Imali smo tu specifičnost i ja ću navesti svoj primer. Kad je došla korona, onda moja deca su, jedno student, drugo u školi, znači srednjoj školi, ova velika je već ovaj svoj čovek, ali ovo dvoje i onda nema predavanja. I sin uglavno kući, ono, ranije ustaja normalno, ide na fakultet na samom početku, posle nema predavanja, korona, ono, restrikcija. Čerkica u srednjim školama, u gimnaziji, malo je to bilo drugačije situacije, pa su imali online nastavu. Ali ovo studiranje se svelo na izlazak na ispite. Ja vidim, čovek sve kasnije ustaje u sredu, on ostaje dugo uveče, spremao ispite, dobro to polago, ali meni se to ne sviđa. I onda smo napravili varijantu, kažem, ajde, nisam mu to direktno rekao za radne navike, ali sam mu nametnuo disciplinu da dolazi kod mene, da mi pomaže da radi, ali ne za bez pare, jer svi oni vole džeparac. Onda smo napravili takozvani deal, što bi rekli ovi na zapadu, u stvari dogovor,
I onda je on dolazio svaki dan pomagao mi, imao za to plato i posle se kvalifikuje da bude u stalnom radnom odnosu. Znači, na taj način učimo decu pozitivnim primerom da stiču radne navike i da privređuju. Nema ništa badava, pa i taj džeparac nije badava. Radne navike za predstojeću krizu, tvoja i naša poruka, su ključne kod mladih ljudi i uopšte ljudi za, bit će borba za preživljavanje. Sjetio sam se nekih perioda kad sam malo više radio sa omladinom i tako držao neka predavanja i obično sam govorio, ovo danas kako mi je, ne sviđa mi se. Želim to sutra da bude bolje u odnosu na ovo danas. Ali ne može to sutra da bude bolje u odnosu na ovo danas ako se ja isto ponašam. Znači moram da promenim svoje ponašanje koje je bilo juče, danas, da bude drugačije, da bi sutra bilo drugačije. Ako je bilo pogrešno? Naravno. I ljudi obično kažu, ono, kriv, ne znam, moj direktor, kriva država, kriv, ne znam, mama, tata, svi su drugi krivi. Ja kažem, ne. Sve promene se sastoje u nama. Koliko god nam se čini da je teško menjati, najteže je menjati bilo koga oko sebe. Najlakše sebe menjati. Znači onoga koga ujutro pogledamo u ogledalo. Ujutro pogledamo tu osobu u ogledalo, dogovorimo se sa njom i kažemo, hoću to da radim, hoću ovamo da putujem, hoću ovamo da radim, ovaj posao da se bavi. A izgleda to najteže. To je najteže. Sve se vidi drugo, sem nas. Svi su drugi krivi za ono što se meni događa. Ja sam najmanje krivi. Ljudi su vrlo spremni da tako gledaju na svoj život. I danas, ne samo danas, nego u zadnjih 20 godina, u našem društvu, ne znam šta je to. Svi su drugi krivi, zašto je to tako? A gde smo mi? Šta smo mi učinili da bude drugačije? Šta smo mi učinili da bude bolje? Da. Ajmo da učinimo pa da bude bolje. Kad smo već krenuli, dragi prijatelji, kad smo već krenuli sa vaspitnom, ovo da nastavimo u tom tonu, pa ćemo preći na tržišta. Mislim da je ovo isto jako važno. Jedan, na moj tekst koji ste svi čitali o kritici ministarke nauke i tako dalje, jedan mi je napisao u poruci da kako bi to bilo da mene neki 15-godišnji, otprilike tako ide, 15-godišnji dečak koji zna financijski problem, matematički neki da reši, a ja ne znam, pa da on mene kritikuje i što ne znam i kako bi se ja ponašao, pita me. Ja kažem, ako je to primer, pa taj primer je odličan. Pa prihvatio bi to onaj ko zna da li ima 15 godina, 5 godina ili 150 godina. To uopšte ne menja na stvari, znači gleda se rešenje, nema sujete. Pogotovo u pravom biznisu, nema sujete. Da li si ti dobro dao ideju ili ja dobro dao, ako smo mi isti tim, ako radimo istu stvar, efekti da budu dobri. Efekti da budu dobri. Prema tome, odgovor na to pitanje, ja sam njemu odgovorio, znači, pa uopšte nije bitno ko daje ideju i ideje koje mi dajemo. Ako ih primenite, to su vaše ideje. Ili kažu ljudi, e poštovani gospodin Dragaš, ovo što ste, da li mogu da prenesem vaš tekst tamo? Jesam ga ja objavio. Kad ga ja objavim, on više ne pripada meni. On pripada javnom dobru, vama isto. I sve te ideje su otvorene. Pa ja sam se najbolje osjećao kad sam radio u timu. Bilo je takvi periodi u životu, znači taj timski rad. Jer bilo sujete? Pa verovatno da, ali s moje strane ne, ja sam ono otvoreno, nisam ni razmišljao o tome. Hajmo zajedno, ne znam, uvijek sam vukao i možda više nego drugi, ali nisam merio. Jednostavno, bilo je perioda kad sam ono ostajao do zle zore, pripremio sve za seminare, onda kolega strpa sve to što treba za seminar u auto, on ide na seminar, ja odem i stuširam se, palim svoj auto i stižem da otvorim seminar. Znači, to je tako bilo neko fino vreme, puno, ono što sam govorio, 1+1, ako je 2, to nije dobro. 1+1, pa da bude 2,1, malo više od 2, ne bude 2,5, ne bude 3. Znači, kada nas dvojica po 100%, pa damo ne 200, nego 210, 15, 20%. To je prava, to je sinergija. To je osobina rada koji, ono što je malo. I recimo nas petorica po 100%, nek bude 515%, nek bude 530%, a ne 480%, onda smo negde podbacili. Da, to sam reći i Mars u Kapitalu kada piše o tome, to je upravo to što ljudski rad daje, kreativnost. Mašina, ona daje tačno, ti si mašin, doktor mašinstva, ona tačno daje koliko si je pronaze, a ljudski rad uvek može da ide ispod,
ili da nadogradi nešto što može dovesti... Tu se diže motivacija i onda ljudi su spremni da daju. Atmosfera? Ljudi su spremni u takvoj atmosferi da daju još i bolje. Ajde kad smo tu dalje, idemo, recimo posle drugog svetskog rata, iz nemaštine, u komunizmu, totalitarnom titoizmu i tako dalje, ljudi su se svakoga dana budili osjećajući da napreduju. Sad idemo potpuno u drugom smeru, dekadencija, apatija, depresija. Pa vidiš, tada se izašlo iz rata, znači videli su ljudi koliko zlo može da bude i koliko je skupo to zlo. Mnogi su prošli, izgubili svoje najmilije, izgubili zdravlje, ranjavani i tako dalje. I onda kad se tome stavila tačka, znači nema više rata, ajmo sad krenimo u nove pobjede, u radne akcije i tako, izgradnju privrede, ekonomije, države. I tu je malo i ona pozitivna, mogu to reći, euforija. Ajmo da nam bude bolje. I stvarno je bilo bolje. Sve tamo do nekih 90-ih kada je počela da se urušava. Prvo rasturanjem Jugoslavije, a onda svim ostalim. Tako da, ja mogu reći, sve do početka, ajde bolje, kraja 80-ih je bilo neko lepo vreme, kako kome, ali u stvari perspektivno. Ja sam pričao, recimo, auto nije kupio samo ko nije hteo. Na letovanje nije išao samo ko nije volao da letuje. Znači, svako je mogao da sebi to priušti. Već sad su drugačija vremena. Nije to baš uvek merilo sposobnosti. Ima tu i nekog ambijenta u kome ljudi mogu da uspevaju. Pričali smo nedavno i na tu temu. Kako to naši ljudi negde tamo u drugom okruženju, neću reći u drugim državama, nego u drugom uređenju, privrednom sistemu, daju bolje rezultate. A ovde sve to nekako, imam utisak da svi vuku dole. Bilo koga, čak i neko koji je uspešan, ne da ga povučemo dole, misleći da ako nekog koji je sposoban, uspešan, ako ga povuku dole, da su oni bolje, da su bolji od njih. Ne, izdigni sebe. Pričamo o sposobnim i uspešnim na bazi rada, znanja, a ne pljačke i ostalo. No, to je van. Uopšte tako u paralelu ne pravimo. Oni su mimo zakona, oni su mimo i nekih mojih razmišljanja. Znači, govorimo pozitivnim, sposobnim ljudima i naravno onim koji mogu da budu sposobni, ali su se uspavali. Uspavali su se u svojoj svakodnevici, da kažem, u toj žabokrečini, ne može ništa da se uradi. Jao, teško vremena. Mene to izluđuje. Kako ne može? Pa može. Iznađi načina, nađi neku mogućnost, budi kreativan. Da. Najlakše je pričati, ne znam, drugi su ovakvi, onakvi, lopovi, lažovi, kriminalci. To je sve tačno. Za sistem. Ali nisu svi. Ali nisu svi. Ugledaj se na one koji nisu tako. Tako je. Postoje ljudi koji su pošteno zaradili to. Ja ih mnoge poznajem. Kod mene dolaze ljudi koji su... Već četvrta generacija. Vrlo uspešni ljudi koji su se dokazali u svojim poslovima, privrednim. Za svaku pohvalu. Ja svakodnevno srećem takve ljudi. Jeste. Dođu, posavetuju se u redu, oni kupe to što njima treba, ali meni svaki taj sastanak, lekcija više životna, mislim, to je neverovatno, ja uživam u tim razgovorima. Danas sam imao čovjeka koji je asistent ekonomskog fakulteta, malo kasnije ćemo i dotaći tu temu. Vrlo interesantna razmišljanja koja može i danas da nam bude jedna tačka ili jedna od tema ove naše priče. Evo, počeli smo na ovaj način, mislim da je korisno, jer ove emisije nisu samo da bi reklamirali, nego su obrazovane emisije. Ja inače učestvujem samo u obrazovnim emisijama u kome govorim ono što na osnovu iskustva znamo. Tako da, jesi teo još nešto? Pa evo upravo toliko edukacije. Par pitanja sam imao, znači s vremena na vreme jave mi se ljudi koji su se prijavljivali pre godinu dana. Sećaš se ono što smo rekli, radit ćemo edukaciju, pa nas je korona i sve ono poremetila. Ali mi stalno radimo. Da, to je bio kraj prošle godine, to smo bili najavljivali negdje u novembru, pa su se ljudi javljali, onda smo napravili njihov spisak. Decembar je... jeste krenulo sa koronom i tako, čak sam ja u novembru to malo zakačio, da iskusim i to. I onda smo ušli i nova godina, februar, januarski praznici i tako dalje. Ljudi pitaju, će biti te edukacije. Evo sad ja njima kažem, a ti, molim te, potvrdi ili ako imaš neku novu ideju. Mi permanentno radimo edukaciju. Mi permanentno radimo na podizanju finansijskog znanja naših građana. Svi koji nas redovno prate u redu, nekad se ponovimo, još izvinjavam, nekad... čisto tema povuče da nešto treba i da ponovim. Ali ovo što radim, Branko i ja, pa to je podizanje finansijskog znanja naših građana. Jeste.
Jeste, i slobodno napišite dole ako hoćete, isto možemo na te teme dalje, ali u svakom od emisija TV Svetlo dovodimo ljude koji su iz svojih oblasti kompetentne i potpuno se razlikujemo od ostalih televizija iz prostog razloga što ne idemo na to po svaku cenu gledanosti i dovođenja bilo koga, nego stvarno ljude koje ne možete nigde da vidite. Sad, da u protekle dve nedelje, kratko... Pa evo, samo ako mi je to i dozvoliš i to, ovo nisu marketing kampanje, mi se ne bavimo reklamiranje. Mi jednostavno radimo na tome da naš čovjek bude finansijski informisaniji i obrazovaniji, da može mudrije da upravlja s onim što ima. Naš čovjek, a to sam našao na švajcarskim sajtovima bankarskim, 47% švajcaraca financijski je potpuno neobrazovan. Prema tome, kakva je tek situacija kod nas? Mi smo dobri ako je toliko tamo. Neverovatno. Da, ima smisla, ima smisla. Jer i to govore ljudi koji su slično nama rade na ovakome, to je prosto neshvatljivo. Jednostavno, ti si to lepo objašnjavao, zabio se u svoj posao, ne vodi računa o tome što je stvorio i ovo su emisije koje ga obučavaju. Pa da, to sam spominjao davno do duše, imao sam predavanja. Znači, stručni ljudi, obrazovani ljudi pripadaju nekim krugovima i tako dalje. I onda sam imao prilike da iznesem tu interesu, neke ideje o ulaganju investiciju na zlato. I kad sam u nekih možda 20 minuta izložio to potrebu, svrhu, smisla i tako dalje, pa si branko ljudi koji su profesionalci u onome što radi. Znači, advokati, sudije, hiruzi, znači, bez sumnje, stručnjaci u svojoj oblasti. I onda kažu, pa interesantno, mi ujutro na posao, čitav dan jurnjavao poslovne obaveze, popodne nazad kući, što i ne stignu da razmišljaju o finansijama, o sudbini onoga što zaradi. Što ima nešto viška, po nekoj navici to se stavi u banku ili tamo u nekom sefu ili nekoj fioci, ne razmišljaju koja je sudbina toga što se ostavilo sa strane. E, sad je došlo vreme da se o tome i tekako razmišlja. Ali, to je... Grize, jede, nagriza, propada. Jeste. Ja ne mogu njih da osudim. Oni, znači, zadnjih 70-80 godina, koliko ja mogu da dospijem sa tim razmišljanjima, ali bar znam kad sam ja bio dete, moji roditelji, njihovi prijatelji, poznanici su, sve nešto što je bilo viška, da tako kažem, nikad nije bilo viška, ali nešto malo što se moglo izdvojiti, nije se držalo u dinarima, nego po nekoj navici ili sugestijama ili intuiciji, ja više i ne znam, kad sam bio dete, kažem, oni su kupovali devize. I na taj način su imali bezbednost za kapital koji su zaradili ili koji su izdvojili. Međutim, to je bilo dobro do tamo negde 90. godina, jel? Pa i 90. su nas devize spasle, pogotovo 90. kad smo iz dinara bežali u marke i na taj način mnogi i spasili svoje porodice i zdravlje i prehranili decu i tako dalje. Međutim, to vreme je prošlo. Sada smo u jednom periodu kada te devize, da li je to ona korpa od 7 svetskih deviza, valuta, ili neka druga, znači one nisu bezbedne. Pogotovo tih 7, ili da kažem nama najpoznatiji euro, dolar, švajcarski franak, funta, to više nisu bezbedni prostori, nisu bezbedne devize za naš kapital. Zašto? Pa mnogo se štampa. Danas mi kaže, već sam spomenuo ovog mladog čoveka sa ekonomije, on kaže, jeste, on je očekivao, prati tržište i očekivao je da brže dođe do tih privrednih promjena, odnosno inflacije na zapadu. A ne može brže, kod nas je moglo brže. Znači, ako u malu baru baciš kamen, brzo si ustala se. Bicikl jedan čovjek može da pogura ili manji auto. Međutim, ozbiljnije ekonomije, ozbiljniji sistemi, jake države, velike produkcije, onda to ne može mali kamen da uzdrma tu vodu. Ne može Titanic pred santu leda da se zustavi. Tako je. Znači, treba tu malo vremena, pa sam slikovito rekao, ajde, da li bi mogao ti sam da poguraš kamion, nego treba nas 5-6, pa onda i... Dok se to polako pokrene, ali kad se pokrene kamion, onda se teško izustavlja. Tako da ta inflacija koja se bude pokrenula na zapadu i ovim velikim ekonomijama svetskim, kad se pokrene, to će biti... Pokrenuta je već.
Još se ne vidi. Još se ne falsifikuju i podatke. Prelazim, znači, sada na uvod u dalji naš stručan razgovor. Kažu, inflacija, kaže Federalna američka rezerve i statistički zavodi za merenje inflacije, kažu da je inflacija u Americi se smiruje 7,2% kao pada. Samo u novembru mesecu povrće je skočilo u Americi 38,1%. Samo ukupno u periodu novembar 2021. novembar 2022. 81%. Samo jaja su skočila u Americi 248% novembar prošle godine, novembar ove godine. I tako redom za hranu između 30-40%, pa kako onda inflacija 7,7%. U protekli dve nedelje zlato probilo na 1808-90, danas 1793, jer došlo je do toga da je ponovo podignuta sumanuto se diže, ovoga puta malo manja za 0,5 umjesto 0,75%. Centralna banka Amerike, Fed, je podigla svoju osnovnu kamatu i sad je na 4,25-4,50. Ideja je da to ide dalje do 5,5-5,1-5,2. To će dovesti do potpunog kolapsa američke privrede, jer će preko 1200 milijardi više novca morati da se plaća. Budžet američki je već, rekord je u novembru bio 249 milijardi dolara. Znači, ove godine će budžetski deficit Amerike biti preko 2500 milijardi dolara. Ako uzmemo da je BDP tako naduvan sa cenama inflacije negde oko 25.000 milijardi, onda znači da je budžetski deficit 10%. Standardi su do 3%, to je uveliko probijeno. Znači, cena zlata i dalje niska, cena srebra i dalje niska, očekuju se skokovi, ali sve što rade centralne banke je u podizanju kamatnih stopa pogrešno, ali ono što rade dobro, kupuju zlato. Kupili su 400 tona zlata u posljednja tri meseca od početka godine, po najnovijim informacijama, 700 tona zlata. Komentar, kolega? Pa ako profesionalci kupuju zlato i na takav način štite kapital koji imaju, šta je nama, običnim smrtnicima, građanima, da razmišljamo da budemo pametniji od njih i da kupujemo ne znam šta? Da. Dolazi do toga jednostavno da se uveliko, znači, pričaju oni digitalni dolar, digitalno, sve oni to pričaju, međutim, uveliko svi štekuju, ajde taj reče, zlato, jer za neku novu valutu, korpu, bilo šta bude valuta, zlato će biti podloga. Pa vidi, Branko, jedina sigurnost je u realnoj vrednosti, jedina sigurnost je u onome što imamo u rukama ili u sefu. I to je upravo zlato. To je upravo zlato. Uskrećem temu malo, ali naravno sa razlogom. Danas imam priču sa mladim čovjekom na temu elektronskog zlata. Znači, to jeste dobra odluka, to jeste izazovna odluka za one koji vole, žele da izučavaju trendove na tržištu, na berzi. Ali to je nešto što je imaginarno. Znači, kupio je zlato, ali ga nema, nego je samo u tom obliku kapital koji je investirao. Pa sam napravio jednu analizu. Znači, čovjek ima neki svoj kapital. Konvertovao ga je, mogao je bilo šta kad je na berzi. Mogao je i u euro, i u dolare, i u pšenicu, u brodske limove, aluminijum, bakar, bilo šta. U tom momentu je on procenio da je zlato dobar medijum za njegov kapital. I on sa kapitalom ide u zlato i čeka da to poraste. I kaže, e, sad sam napravio dobit. Zato što je trend i takva su očekivanja da cena zlata je sada potcenjena, znači zbog svih ovih špekulativnih radnji, i onda da će tu da se ostvari neka dobit. Ali to je berzanska igra, to je rulet, to je kazino. Znači, igrati na berzi, pa makar bili u zlatu. To znači, nama je na prvom mestu dobit, na prvom mestu zarad, a ne sigurnost kapitala. Znači, svaki investitor koji gleda na svoju investiciju da ima visoku dobit ili veliku dobit, u šta god investirao, čak i u to elektronsko zlato, je u velikom riziku, jer berza može da bude gore, može da bude dole, znači ona varira, mi se igramo berze.
čak i profesionalci i stručnjaci, berzanski stručnjaci, ne mogu baš sve da predvide, nemaju insajder informacije, mogu nekad i da pogreše. A te greške obično puno koštaju. Znači, to može da bude deo kapitala, deo portfolija ličnog ili firminog, ako mu to dozvoljava firma ili firma koja se time bavi, ali to je otprilike ono, toliko mogu da izgubim, pa ću se spreman da toliko ulažem na berzu ili neke druge oblike finansijskih tržišta, futures, si rekao, ne znam, forex, kriptovalute, ali to je ono što se ja spreman da izgubim, pa idem, pa ako bude bolje, super. Međutim, ako govorimo o sigurnosti, onoj drugoj, mnogo snažnije... Stabilnosti. Stabilnosti, onoj drugoj, mnogo jačoj komponenti za kapital, za ova nadolazeća vremena, znači važnija nam je sigurnost ili stabilnost, a ne dobit, onda deo, jedan dobar deo kapitala koji nama garantuje sigurnost na određeni period, za koji pretpostavimo da će ova kriza da traje, to je nešto što mi obezbeđujemo. Nije to samo moje, nije to ideja, nije to, ja mogu reći već iskustvo, ja sam 15 godina punih u investicijom zlatu, znači to nije sad više ni trend. Bio je trend pre 15 godina kad sam ja počeo to da radim. Pa sam dobio prvo saznanje, nemačko-švajcarska firma je bila i tako dalje. I tada sam dobio prve informacije zašto i kako zlato, bez obzira na neke tradicionalne vrednosti i iskustva. Znači, vremena su sada takva da ljudima to poznato i ljudi svesno idu na takvu zaštitu kapitala. Investiciono zlato, najbolji oblik štednje i ulaganja. www.pokretisvetlo.com. Da. JP Morgan, čuveni bandit i osnivač Morgan kompanije i svega ostalog, je rekao: jedini novac je zlato, sve ostalo je dug. A Volter, pametni Volter, je rekao: papirni novac će pasti na svoju pravu vrednost, nulu. Jer on nema nikakvu vrednost, kako bi se rekao, upotrebnu vrednost da ne predstavlja... Pa ima 3 do 5 centi, papir plus boja. Pa ima to sam opet... A što piše na njemu, to je sad naš... Ne, ispričao sam to je upotrebna vrednost, priču ponavljam zbog onih koje možda nisu čuli, pa da je širite dalje. Znači, kada je kriminalac Escobar, najveći šef mafije u Kolumbiji, treba da bude uhvaćen, pobego je sa punim koferima i dvoje dece u planini, u tim koferima je bilo... Bili su dolari. I on se sa dvoje male dece našao u planini, kako je bila planina da se sakrije od tih vojno-policijskih snaga bezbednostnih. Počelo je da pada temperatura, bilo je hladno i to što je imao, nikakvu vrednost nije imalo nego vrednost papira. I da se deca ne bukuju, znači i to je sada, šta ti je vrednije, 20, 50, nije bitno, 100 miliona dolara ili ta dvoje deca, i onda je on gorio novčanice da bi se deca... zagrejala zato što je tog trenutka novčanica imala samo papirnu vrednost. Je li dobra metafora? Tako je. Sjajno. I da vidimo šta, približavamo se znači kraju ove godine. Da, približavamo se kraju ove godine. Samo dve kratke teme, već smo o tome pričali, znači Dukati jesu interesantni, međutim budite vrlo oprezni kad kupujete Dukate. Nemaju serijske brojeve, nemaju originalno pakovanje i imam neke indikacije da možda i nema originalnih apoena na našem tržištu. Znači mi kao Golden Space ih nikad nećemo prodavati i ne prodajemo ih. Oni koji kupuju, nemamo ništa protiv toga, samo budite vrlo oprezni. I još jedna vrlo važna stvar, znači u zadnje vreme beležimo ne veliki skok, daleko od toga, ali beležimo neprimereno, je to bilo do pre 6 meseci, znači jedan umereni rast otkupa. Ljudi su uglavnom kupovali da bi zaštitili sebe i kapital i sada dobiju neke čudne ideje, neću da govorim kakve ideje, da ne bi povredio nekog od mojih klijenata, ali ponekad me iznenadi da ljudi zbog nekih imaginarnih vrednosti anuliraju osnovnu ideju da sačuvaju sebe i porodicu u kriznim vremenima. Znači, budite obazrivi oko zamene zlata, odnosno otkupa, ili izlaska iza zlata u papirni novac ili kupovinu nekih, možda u ovom trenutku čini se važnih stvari, ali i letovanje, automobil i još nešto drugo, nisu toliko vredne stvari u odnosu na neko vreme koje nailazi i bit će nam vrednije da preživimo, da se prehranimo. Znači, oprezno sa otkupom.
sve prognoze su, nažalost, jako za 2023. godinu, dnevno čitam na desetine prognoza, su izuzetno pravih stručnjaka, su jako loše i ono što ja lično prognoziram, to je godina revolucije. Znači, jednostavno ne može da se izdrži, Evropa to već pokazuje. Mislim da je Velika Britanija već zakazala generalne štrajkove, mislim da se po prvi put posle silnog vremena desilo da su medicinske sestre stupile u štrajk. Tako da ulazimo u revolucionarno, turbulentno vreme 2023. godine. Pitanje, pod velikim znakom pitanja, će biti i letovanje, i zimovanje, i sve ovo ostalo, zato naš savet, oprez. Baš tako, mudro sa onim što imamo, vrlo mudro, čak i ta reč mudro možda nije dovoljno jasna ili dovoljno ozbiljna ili dovoljno stroga, znači moramo biti oprezni sa svim što posjedimo. Vrlo racionalno trošenje, vrlo racionalno upravljeno onim što imamo. Dakle, to kad se uđe u prodavnicu, naše cene su potpuno podivljale. Znači, mislim da je to već prešlo 60%, to je prosto neshvatljivo. Hrana je strahovito poskupila. Znači, to je... Ljudi se naviknu na ta permanentna, sitna, mala poskupljenja, a zaborave šta je bilo i koliko je bilo prošle godine. Da, ali već, mislim da su sad skokovi i nedeljno mnogo veći i da to, znači, bilo šta da uzmemo, hrana je na ivici od 100% da je skočila. Ima čak nešto što je 200% otišlo, znači, to je prosto neverovatno. Za kraj, neka, čekaj, akcija traje, to smo rekli, znači 1% na sve kupovine putem naše online prodavnice. Dobro. I za plaćanje putem i bankinga, odnosno elektronskog bankarstva, čak i klasičnog na šalteru banke, znači za tu vrstu plaćanja. Znači taj popust od 1% je za poene od 0,5 pa sve do 100 grama. I taj popust važi povodom božićnih i novogodišnjih praznika, znači krenuli smo sa 1. decembrom i završit ćemo, malo smo se onda šalili, ali to je tako kod nas, januar traje poduže i praznici nam traje u januaru, tako da sve do 31. januara važe ovi popusti. Dobro, a za sledeću emisiju možemo da se pripremimo, da ti pripremiš i za, imali smo i takve slučajeve, ljudi koji imaju na kompanijama novac u Srbiji i koji hoće legalno da taj novac po zakonu, znači, podignu ili kao dividendu ili pretvore u kapital, da objasnimo, jel ide kraj godine, idu završnje računi, da imaju mogućnosti tu isto preko nas, pa predlažem za sledeću emisiju to pripremimo. Znači, imali smo i neke klijente isto iz inostranstva koji mogu na taj način da svoj profit prebace u sigurno očuvanje vrednosti. Pa, interesantno je, pravna lica sve više i sve ozbiljnije razmišlja o tome, jer imaju oni svoje neke rezervne fondove. Firma funkcioniše kako funkcioniše, ali ti rezervni fondovi su bili u različitim valutama obično, pa i po nekoj našoj navici kao samim građanima. E sad, to im nije bezbedno područje, kada je taj rezervni fond u nekoj valuti, jer valute variraju, i onda imamo slučajeve da ljudi taj fond, rezervni fond firme, pretvaraju u zlato. Da. Možemo to posebno emisiju? Može, može. Ok, ima još nešto? Pa ništa, to je to. To je to. Polako, znači još jednom se vidimo do nove godine. Da. Zlato 1793, subota, uveče, radimo dalje, znači tendencija rasta se nastavlja, probilo je 1800 i nešto, međutim to nije cena zadovoljavajuća, imali smo znači dva pika, 2072 i 2058, ajde da kažemo. Sve tendencije povećavanja kamatnih stopa pokazuju da veliki sistemi počinju da otpuštaju, Amazon 20.000 ljudi i tako dalje. Način vođenja statistike je vrlo problematičan u Americi, ko je zaposlen, ko nije zaposlen, cene dalje nastavljaju da rastu, statistika naša dika i ono što naš narod kaže, slika kako ona hoće. Prema tome, vidimo se do nove godine. Gledajte TV Svetlo, jer radimo, slažeš se, obrazovne emisije. Tako je, obrazovne emisije. Znači, ovo su obrazovne emisije. Svi koji imaju ideje su dobro došli da sednu između nas, da sednu sami i da širimo, umjesto prostakljuka, apatije, beznađa, da širimo ideje. Znanje. Da širimo znanje. Znanje. Dajte nam predloge, slobodno dotaći ćemo se i tih tema koje vas interesuju, znači slobodno postavite pitanja, vrlo rado ćemo obraditi
pitanja, to su samo nama ideje da budemo još bolji. Ne pričamo suvoparnim ekonomskim stilom, ne pričamo marketinškim debilnim reklamama, uvijek unosimo ljudsku crtu dimenzije, jer smatramo da je to najvećim delom izgubljeno. Vraćamo se normalnim vrednostima u nenormalnom dobru koje se tek sad zahuktava sa svojim nenormalnim idejama. Već sam postavio na sajt Harari ta udarna pesnica novog svetskog poretka i Klausa Švaba je rekao da su ljudi životinje koje treba hakovati i da ljudi nemaju slobodnu volju i da više nema slobodne volje i izbora. To je zastrašujuće. Prema tome, ovo je put ozdravljenja porodice, pojedinca, grupacije, države i čovečanstva. Gledajte TV Svetlo.